Meni je bilo lako da, da pričamo one prve godine, druge, treće, sada se već puno toga ponavlja i možda postaje monotono, jer ja opet moram da kažem da iza nas je jedna uspešna poslovna godina, da smo radili puno toga, da smo ispunili svoj program, da smo da ćemo opet ostvariti, znači to tek trebamo da vidimo, dobit na, na kraju fiskalne godine. Dakle, jedna godina koju mnoga preduzeća u Srbiji samo mogu da, da priželjkuju. Ali su, nažalost, na sreću, te godine se ponavljaju, pa mi otprilike imamo neku istu priču. Ono što je dobro, da kroz te godine i kroz ta investiranja mi na kraju dolazimo do jednog zatvorenog ciklusa, zatvorenog kruga, dakle mi svake godine kupimo dva kamiona, pa onda kažemo dva, pa evo sad možemo da kažemo da nam je već mehanizacija potpuno nova, možda starosti do 5 godina, tako da su eto to lepe stvari. Ja ne znam da neko javno preduzeće može da iz naše branše da se pohvali sa tako dobrom mehanizacijom, sa tako uspešnim radom. Niko nema 10 komunalnih delatnosti koje mi radimo. Tu treba dodati i čišćenje snega, koje je dodatna obaveza, vanovi komunalnih delatnosti, tu treba dodati gradske stadione, tu treba dodati još puno toga što mi stvarno radimo. I ne znam da li je neko preduzeće u primjenom ovog zakona o zabrani zapošljavanja tako stradalo kao mi. Od 193 radnika u tom trenutku došli smo do 154-5. Tako da, eto, lepa godina. Kažem, kada se skupe te godine u nizu, onda je taj efekat još veći. Mi, otprilike, kako bi rekli domaćini, imamo si doma sve i nama je lepo. Upravo to, sad insistirat ću na tome, rekli ste investicije, ja ću dodati park i tako dalje. Šta je različito u odnosu, sve godine imaju nešto kao brat i sestra su slične, sve jedno drugoj, ali šta je recimo ovu godinu karakterisalo, kad bi vas pitali šta je ova godina donela posebno komunalcu, odnosno gradu? Pa dobro, mi smo imali, za razliku od prethodnih godina, u ovoj godini tu jednu veliku akciju, sadnje stabala, dakle, negde oko 853, valjda tačno, drvorednih sadnica smo mi u ovoj godini, krajem ove godine, sad, skoro, pre koliko je bilo, to nema mjesec dana, zasadili, što je stvarno puno. Ako se setimo onih nekih dešavanja kada su uklanjana 2, 3 ili 5 da, nekih stabala, iz krajnje nužde i iz potrebe svakako, kako se dizala pompa, galama, ko je sve šta pričao, ovi divni ljudi sa Facebooka i sa tih... Ovi reža, pametni iz mraka. Da, gde mogu staviti tuđu sliku. Pa evo sada 853 zasađena, divna stabla, vi ste to propratili, i evo pa šta, ništa. Eto, to je istorijska stvar. Ono je kao nenormalno. Lepa je ova godina što se završila kula, dakle mi to nismo radili, mi smo bili inicijatori celog tog projekta. Odnosno, ali ste joj dali dušu. Tako je, naš početak radova je doveo do tle da na kraju se radi i kula. Mi smo sa ove godine u parku imali onaj lepi sadržaj dečji koji je stalno zauzet, sada ne toliko zbog vremena, inače je pokazalo se u praksi da je izrada tog dečjeg igrališta bila stvarno pun pogodak. Imaćemo naredne godine još neke radove da to završimo, ali je svakako naš udeo u tom celom prostoru veliki i radujem se što i kula završena, nismo je radili mi, ali je to lepa stvar koja se desila gradu, a ipak smo i mi na neki način učesnici u svemu tome. Nekoliko godina već kako je donet taj zakon, uredba, šta li je, vi stalno govorite sa manjim brojem radnika. Sada ste me prosto frapirali, 193, a vi imate 150. Tako je.
Tako i očekivali smo i bila su uveravanja da će se od 2019. dozvoliti prijem radne snage. Nažalost, nije se to desilo. Nije povećana ni plata, također, nažalost, jer naši radnici stvarno imaju niske plate i to stoji. Meni je žao zbog toga. Mi imamo sredstva da njima obezbedimo veća primanja. Radi se ta igrarija, ja bih rekao, sa tim solidarnim pomoćima ove godine, odnosno te 2019. pa i ove je bila 41.800 dinara, to se predviđa i za narednu godinu. To kao trošak poslodavcu, dakle meni, nama, firmi, je negdje oko 12,5 miliona dinara, pošto je prošle i preprošle godine odluka bila poprilično nedefinisana, nije se znalo da li treba platiti porez, da li treba platiti samo porez ili ga tretirati kao lična primanja pa platiti i sve one doprinose, zdravstveno, penzijom i tako dalje. Ove godine su rekli da se i to plaća, tako da je to iznos od 12,5 miliona, naš mesečni platni fond je negdje oko 10,5 miliona, pa vi vidite, to je cela neka 13. plata i još nešto preko ili jedno korektno povećanje od nekih 10%. Zašto se nije išlo sa tom normalnom merom, nego se ide sa tom nekom solidarnom merom, ne znam, ali svakako da se ta solidarna mera vama ne beleži u onaj penzioni deo. Svi ćemo nekad stići do te penzije. Tih prihoda tamo nema. Dakle, imat ćete umanjenu penziju. Kada dođe do povećanja plate, kada se kaže 5% povećanja, neće se uzimati u obzir taj iznos, nego će biti onaj stari. Tako da ima tu bezbroj manjkavosti. Zašto se to uradilo? Zbog Međunarodnog monetarnog fonda, zbog koga već ne znam, ali smo svakako sa tim niskim platama, sada su nam od onog uzetog vratili 5%. Dakle, to nije povećanje, to je samo povraćaj onoga što vam je neko uzimao 4 godine, a i naredne godine će nam uzimati 5%. Ostala je ta mera o zabrani zapošljavanja. Skoro smo čuli podatak da to planu u Kragujevcu dugo je 17 milijardi dinara, pa je to nešto što zastave Kragujevac, pa se vuklo i tako dalje, nebitno. I oni imaju 444 radnika. Ta mera je neke pogodila, nas stvarno jeste pogodila, neke eto i dalje imaju tu komociju da jedna toplana ima 444 radnika, ako je to Kragujevac veći od nas 4 ili 5 puta. Tako da, eto, mera koja je u zbiru dala neke efekte, ali je pojedinačno napravila mnogo, mnogo onih sitnih grešaka, a mi smo, eto, što bi rekli naši bivši prijatelji Amerikanci, kolateralna šteta.